Aleksandar Dima, grof Monte Cristo. Knjiga prva, deo drugi, glava 9. 5. septembar. To odlaganje plaćanja koje mu je odobrio zastupnik firme Thomson i French u trenutku kada se tome najmanje nadao, učini se jadnom brodovlasniku kao jedan od onih povrataka sreće koji nagoveštavaju čoveku da je sudbini već dosadilo da ga progoni. Još istoga dana on ispriča svojoj kćeri, ženi i Emanuelu šta mu se dogodilo, te se porodici povrati bar neka nada, ako ne i spokojstvo. Ali za nesreću Morel nije imao posla samo sa firmom Thomson i French, koja se prema njemu pokazala tako predusretljivo. Kao što je on rekao, u trgovini čovek ima trgovačkih veza, ali nema prijatelja. Kad je dublje razmišljao, on nije mogao razumeti ni to velikodušno ponašanje gospode Thomsona i Frencha prema njemu. On je to sebi objašnjavao samo onim pametno sebičnim zaključkom do koga je ta firma došla. Bolje je podržavati čoveka koji nam duguje gotovo 300.000 franaka, pa dobiti tih 300.000 franaka posle 3 meseca, nego ubrzati njegovu propast i dobiti samo 6 ili 7% od uloženog kapitala. Na nesreću, bilo iz mržnje, bilo iz kratkovidosti, tek svi Morelovi poslovni prijatelji nisu došli do ovog zaključka, a neki su čak došli do suprotnog. I tako su menice sa Morelovim potpisom bile podnesene njegovoj blagajni sa strogom tačnošću i zahvaljujući odlaganju što ga je Englez odobrio, Kokles ih je s mesta isplatio. Kokles je, dakle, i dalje bio proročki spokojan. Jedino je gospodin Morel sa užasom uviđao da bi još istog meseca bio propao čovek, da je morao 15. toga meseca vratiti 100.000 franaka gospodinu od Bovila, a krajem meseca 50.000 i još 32.500 franaka po menicama, za koje je, kao i za potraživanje inspektora tamnica, dobio odgodu. Mišljenje svih trgovačkih krugova u Marselju bilo je da se Morel neće moći održati pod udarcima uzastopnih nesreća koje su se bile okomile na njega. Zato je i bilo veliko iznenađenje kada se videlo da je on izvršio svoje mesečne isplate sa uobičajenom tačnošću. Pa ipak to nije povratilo poverenje ljudi, te su jednoglasno odložili za kraj narednog meseca dan kada će nesrećni brodovlasnik predati ključeve sudu. Ceo taj mesec protekao je u nečuvenim Morelovim naporima da prikupi sva svoja raspoloživa sredstva. Nekada su menice s njegovim potpisom i sa kojim bilo rokom isplate primane s poverenjem, pa čak i tražene. Morel pokuša da dobije novac na menicu sa rokom od 3 meseca, ali ga banke odbiše. Srećom, Morel je i sam imao izvesnih potraživanja na čiju je naplatu mogao računati. Te naplate su i izvršene, te se Morel, kad dođe kraj jula, opet nađe u mogućnosti da odgovori svojim obavezama. Pored toga, u Marselju se više nije mogao videti zastupnik firme Thomson i French, jer je on sutradan ili drugog dana po svojoj poseti gospodinu Morelu iščezao. A kako je on u Marselju dolazio u vezu samo sa načelnikom grada, inspektorom tamnica i gospodinom Morelom, njegov prolazak nije ostavio drugih tragova osim uspomena koje su o njemu sačuvala ta 3 lica. A što se tiče mornara sa Faraona, izgleda da su našli neko zaposlenje jer su i oni isto tako iščezli. Kapetan Gomar, pošto se oporavio od trenutne slabosti koja ga je zadržala u Palmi, vratio se takođe. On se ustezao da se pojavi kod gospodina Morela, ali ovaj doznade za njegov dolazak i otide lično da ga poseti. Čestiti brodovlasnik već je bio doznao iz Penlonovog pričanja za hrabro držanje koje je pokazao kapetan za vreme čitave one kobne nesreće, te je pokušao da on njega teši. Doneo mu je i celu njegovu platu koju se Gomar ne bi usudio sam da zatraži. Kad je silazio niz stepenice, gospodin Morel srete Penlona, koji se peo. Izgledalo je da je Penlon dobro uložio svoj novac jer je bio odeven u novo odelo. Kad ugleda svoga gazdu, čestiti krmar kao da se jako zbuni. On se skloni u najudaljeniji kut stepeništa, pa naizmenično prebacivaše svoj zalogaj duvana s leve na desnu i s desne na levu stranu,
kolutajući unezvereno očima, a odgovori samo plašljivim stiskom na rukovanje kojim ga počastvova gospodin Morel sa svakidašnjom srdačnošću. Gospodin Morel pomisli da je Penlon zbunjen zbog lepog odela, jer je bilo očevidno da se taj čestiti čovek nije o svom trošku bacio u takav luksuz. Znači da je zacelo već bio zaposlen na nekom drugom brodu i stideo se što nije, ako se tako može reći, nosio malo duže crninu za faraonom. Možda je on i išao kapetanu Gomaru da ga obavesti o svom srećnom udesu i da mu saopšti ponude njegovoga novog gospodara. Čestiti ljudi, reče Morel odlazeći. Daj Bože da vas vaš novi gospodar voli kao što sam vas ja voleo i da bude srećniji nego što sam ja bio. Avgust proteče u neprekidnim pokušajima koje je Morel činio da povrati svoj nekadašnji kredit ili da otvori neki nov. 20. avgusta saznade se u Marselju da je zauzeo mesto u poštanskim kolima, te sada svi pomisliše da je krajem toga meseca trebalo da preda ključeve sudu i da je Morel otputovao ranije da ne bi prisustvovao tome bolnom činu za koji je verovatno ovlastio svog poslovođu Emanuela i blagajnika Koklesa. Ali suprotno svim predviđanjima, kad dođe 31. avgust, blagajna se otvori kao i obično. Kokles se pojavi iza rešetke, miran kao pravedni Horacije, pregleda pažljivo kao i uvek naloge koje su mu podnosili i isplati sa istom tačnošću sve menice od prve do poslednje. Dođoše čak i 2 zahteva za isplatu uloženog novca, koje je gospodin Morel bio prevideo, a koje Kokles isplati isto onako tačno kao i menice sa brodovlasnikovim potpisom. Svet više nije znao šta da misli, te je odlagao, uporno kao zloslutni proroci, bankrotstvo za kraj septembra. Gospodin Morel stiže 1. septembra. Cela njegova porodica očekivala ga je s velikim nestrpljenjem, jer je to putovanje u Pariz trebalo da otvori poslednji put ka spasenju. Morel se bio setio Danglara, sadašnjeg milionara, koji mu je dugovao veliku zahvalnost, pošto je na Morelovu preporuku Danglar stupio u službu onoga španskog bankara, kod koga je počeo da stiče svoje ogromno bogatstvo. Sada je Danglar, kako se pričalo, imao 7 ili 8 miliona gotovine i neograničeni kredit. Danglar je mogao, ne vadeći nijedan talir iz svoga džepa, da spase Morela. Trebalo je da samo jamči za jedan zajam, pa bi Morel bio spasen. Morel je odavno pomišljao na Danglara, ali postoje izvesne nagonske odbojnosti koje čovek ne može da savlada u sebi, te je Morel odlagao da pribegne toj poslednjoj mogućnosti koliko god je mogao. I imao je pravo, jer se vratio utučen i ponižen odbijanjem. Zato se Morel po svom povratku nijednom reči nije poželio. Nije izrekao nikakvu optužbu. Zagrlio je, plačući, svoju ženu i kćer, pružio prijateljsku ruku Emanuelu, zatvorio se u svoju sobu za rad i pozvao Koklesa. Ovoga puta, rekle su obe žene Emanuelu, nema nam spasa. Zatim se potajno dogovoriše da Julija napiše svome bratu, koji je bio u garnizonu u Nimu, da odmah dođe. Jadne žene su nesvesno osjećale da je potrebno da prikupe sve svoje snage kako bi izdržale udar koji im je pretio. Uostalom, Maksimilijan Morel, mada tek u 22. godini, imao je velikog uticaja na svoga oca. Bio je to čvrst i ispravan mladić. U trenutku kada je trebalo da izabere neki poziv u životu, njegov otac nije hteo da mu unapred nametne izvesnu budućnost i pitao je mladog Maksimilijana o njegovim sklonostima. Ovaj je tada izjavio da hoće da se posveti vojničkom pozivu. On je sledstveno tome učio odlično, ušao konkursom u Politehničku školu i izišao iz nje kao potporučnik 53. boračkog puka. Već godinu dana imao je taj čin i bilo mu je obećano da će biti proizveden za poručnika prvom prilikom. U puku je Maksimilijan Morel istican kao vrlo savestan izvršilac, ne samo svojih vojnih obaveza, nego i svih čovečanskih dužnosti, te ga nisu zvali drugčije do samo stoičar. Razume se da su mnogi od onih koji su ga tako nazivali samo ponavljali taj nadimak zato što su ga čuli od drugih, a nisu ni znali šta to znači.
Tog mladića su majka i kćerka pozvale u pomoć da im bude potpora u teškom stanju u kome su osjećale da će se uskoro naći. One se nisu prevarile u pogledu na ozbiljnost toga stanja, jer trenutak docnije, pošto je gospodin Morel ušao u svoju sobu za rad sa koklesom, Julija vide kako ovaj izlazi otuda bled, dršćući i unezverena lica. Ona nešto htede da ga pita kad je prolazio pored nje, ali taj čestiti čovek, silazeći niz stepenice žurno, što nije bio njegov običaj, samo uzviknu dižući ruke u vis. O, gospođice, gospođice, kakva užasna nesreća! I ko bi to ikada pomislio? Ubrzo zatim Julija ga vide kako se opet penje noseći nekoliko debelih registara, jednu lisnicu i vrećicu novca. Morel razgleda registre, otvori lisnicu i izbroja novac. Sva njegova novčana sredstva iznosila su najviše 6 do 8 hiljada franaka, a primanja do 5. septembra 4 do 5 hiljada, što je činilo u najboljem slučaju aktivu od 14.000 franaka, kojima je trebalo da isplati menicu od 287.500 franaka. Nije dakle mogao ni da ponudi tako malu otplatu. Međutim, kad Morel siđe na večeru, izgledao je dosta miran. Ta njegova mirnoća uplaši žene više nego što bi ih uplašila i najdublja utučenost. Posle večere Morel je obično izlazio u varoš. On je odlazio da popije kafu u klubu Fokejaca i da pročita Svetilnik, ali toga dana on ne iziđe, već se pope opet u svoju kancelariju. Što se tiče Koklesa, on je izgledao potpuno ošamućen. Deo dana proveo je u dvorištu, sedeći na jednom kamenu, gologlav, na suncu od 30 stepeni. Emanuel je pokušavao da umiri žene, ali nije umeo da nađe pogodne reči. Taj mladić je i suviše dobro poznavao poslovno stanje te firme da ne bi osjećao da velika nesreća preti porodici Morel. Noć dođe. Obe žene su bdele, nadajući se da će Morel, kad siđe iz svoje kancelarije, ući k njima, ali ga one čuše kako prolazi pored njihovih vrata, koračajući lakše, verovatno iz straha da ga one ne pozovu. One oslušnuše još pažljivije, no on uđe u svoju sobu i zaključa vrata. Gospođa Morel posla svoju kćer da spava. Zatim, na pola sata, pošto se Julija povukla, ona ustade, skide cipele i iziđe tiho u hodnik da vidi kroz bravu šta radi njen muž. U hodniku ona spazi jednu senku kako se udaljuje. To je bila Julija, koja je i sama zabrinuta pretekla svoju majku. Devojka priđe gospođi Morel pa reče: "On sad piše." Obe žene su naslutile, bez reči, šta svaka od njih misli. Gospođa Morel se saže do visine brave. Zaista, gospodin Morel je pisao. Ali ono što kći ne beše zapazila, gospođa Morel zapazi, a to je da njen muž piše na hartiji sa utisnutom taksenom markom. Tada joj sinu misao da njen muž možda piše testament. Ona sva uzdrhta, pa ipak je imala toliko snage da ne kaže ništa. Sutradan je gospodin Morel izgledao potpuno miran. On je sedeo u svojoj kancelariji kao i obično, sišao na ručak kao uvek, samo je posle večere posadio svoju kćer kraj sebe, uzeo glavu svoga deteta u naručje i držao je dugo na svojim grudima. Uveče Julija reče svojoj majci da je zapazila kako je njenom ocu, iako je na izgled bio miran, srce snažno kucalo. Još 2 dana protekoše gotovo na isti način. 4. septembra uveče gospodin Morel zatraži od svoje kćeri da mu vrati ključ od njegove sobe za rad. Julija se strese na taj zahtev, koji joj se učini zlokoban. Zašto njen otac traži da mu ona vrati taj ključ koji je uvek bio kod nje i koji su joj u detinjstvu oduzimali samo kad su hteli da je kazne? Devojka pogleda u gospodina Morela pa reče: "Šta sam to zgrešila, oče, da mi oduzimate taj ključ?" "Ništa, dete moje," odgovori nesrećni Morel, kome je to tako prosto pitanje nateralo suze na oči. "Ništa, samo mi je potreban." Julija se pravila kao da traži ključ. "Verovatno sam ga zaboravila u svojoj sobi," reče. I iziđe.
ali umjesto da ode u svoju sobu, ona siđe i otrča da se posavetuje sa Emanuelom. Nemojte da vratite taj ključ svome ocu, reče on, a sutra prepodne, ako je moguće, ne odvajajte se od njega. Ona pokuša da ispita Emanuela, ali ovaj nije znao ništa više ili nije hteo da kaže ništa više. Cele noći između 4. i 5. septembra gospođa Morel ostade sa uvom prislonjenim na drvenu zidnu oblogu. Do 3 sata ujutru čula je kako njen muž uzrujano korača po sobi. Tek u 3 sata sruči se on na svoju postelju. Obe žene provedoše tu noć zajedno. Još od večeri očekivale su Maksimilijana. U 8 sati gospodin Morel uđe u njihovu sobu. Bio je miran, ali se na njegovom bledom i izmučenom licu videlo da je tu noć proveo u velikom uzbuđenju. Žene ga ne smedoše zapitati da li je dobro spavao. Morel je sad bio nežniji prema svojoj ženi i očinskiji prema svojoj kćeri nego ikad ranije. Nije se mogao nagledati i nagrliti svoga deteta. Julija se seti Emanuelove preporuke, te htede da pođe za svojim ocem kad je on izišao, ali je on blago odgurnu i reče: ostani kraj svoje majke. Julija htede ponovo da pokuša. Ja tako hoću, reče Morel. Bilo je to prvi put da Morel kaže svojoj kćeri ja tako hoću. Ali on je to izgovorio glasom prožetim tolikom očinskom blagošću da Julija ne smede da pođe ni koraka dalje. Ona ostade na istom mestu, uspravna, nema i nepomična. Trenutak kasnije vrata se ponovo otvoriše, ona oseti kako je zagrliše 2 mišice i kako se nečija usta priljubiše na njeno čelo. Ona diže oči i uskliknu radosno. Maksimilijane, brate moj, uzviknu ona. Na taj uzvik gospođa Morel dotrča i baci se u naručje svome sinu. Majko, reče mladić, pogledajući čas u gospođu Morel, čas u njenu kćer. Šta ima novo i šta se to događa? Vaše pismo me je prestrašilo, te sam dojurio odmah. Julija, reče gospođa Morel, dajući znak mladiću, idi i kaže ocu da je Maksimilijan baš sad stigao. Devojka istrča iz sobe, ali na prvoj stepenici naiđe na čoveka koji je držao neko pismo u ruci. Niste li vi, gospođica Julija Morel? Reče taj čovek sa vrlo izrazitim italijanskim naglaskom. Jesam, gospodine, odgovori Julija mucajući. Ali šta hoćete vi od mene? Ja vas ne poznajem. Pročitajte ovo pismo, reče čovek pružajući joj jedno pisamce. Julija se ustezala. Tiče se spasenja vašega oca, reče glasnik. Devojka mu istrže pismo iz ruku. Zatim ga naglo otvori i pročita. Otidite još ovoga trenutka u Mejlanske aleje, uđite u kuću broj 15, zatražite od vratarke ključ sobe na 5. spratu, uđite u tu sobu, uzmite sa kamina jednu pletenu kesu od crvene svile i odnesite tu kesu svome ocu. Važno je da je on dobije pre 11 sati. Obećali ste da ćete mi se slepo pokoravati, te vas podsjećam na vaše obećanje. Sindbad moreplovac. Devojka uzviknu radosno, podiže pogled, potraži da bi ga ispitala čoveka koji joj je predao to pismo, ali je on bio iščezao. Ona tada ponovo spusti pogled na pismo da ga pročita još jedanput i vide da je na kraju nešto dopisano. Ona pročita. Važno je da izvršite ovaj nalog lično i potpuno sama. Ako dođete u društvu s nekim ili ako neka druga osoba dođe umjesto vas, vratar će odgovoriti da ne razume šta sve to znači. Ovaj dopisani deo rashladi mnogo devojčinu radost. Da nije tu bilo kakve opasnosti. Da li joj to nije nameštena neka zamka? Zbog svoje bezazlenosti ona nije znala kakvim se opasnostima može izložiti devojka njenih godina, ali nije ni potrebno da poznajemo opasnost da bismo se nje bojali. Možemo čak zapaziti da nam baš nepoznate opasnosti ulivaju najveći strah. Julija se dvoumila, te odluči da pita nekoga za savjet. Ali iz nekog čudnog osjećanja ona se ne obrati ni svojoj majci, ni svome bratu, nego Emanuelu.
Ona siđe i ispriča mu šta joj se dogodilo onog dana kada je zastupnik firme Thomson i French bio došao njenom ocu, opisa mu susret na stepenicama, ponovi mu obećanje koje je dala i pokaza mu pismo. Treba da idete tamo, gospođice, reče Emanuel. Da idem tamo, prošapta Julija. Da, ja ću poći s vama. Ali zar niste vidjeli da treba da idem sama, reče Julija. Pa i bit ćete sami, odgovori mladić, a ja ću vas čekati na uglu Muzejske ulice. No, ako se zadržite tamo toliko da se ja zabrinem, onda ću doći k vama i kažem vam teško onima za koje mi budete rekli da su vam učinili nešto nažao. Znači, Emanuele, nastavi neodlučno devojka, vi smatrate da treba da se odazovem ovom pozivu? Da. Zar vam donosilac toga pisma nije kazao da se tiče spasenja vašega oca? Ali najzad, Emanuele, kakva mu to opasnost preti, zapita devojka. Emanuel se za trenutak dvoumio, ali želja da privoli devojku odjednom i bez odlaganja pobedi u njemu. Čujte, reče on, danas je 5. septembar, zar ne? Jeste. Danas u 11 sati vaš otac treba da isplati oko 300.000 franaka. Da, to znamo. Vidite, reče Emanuel, on u kasi nema ni 15.000. Pa šta će se onda dogoditi? Dogodit će se to da ako danas pre 11 sati vaš otac ne nađe nekoga ko bi mu pritekao u pomoć, u podne će vaš otac biti primoran da izjavi da je bankrot. O, hajdemo, uzviknu devojka odvlačeći mladića sa sobom. Za to vreme je gospođa Morel sve ispričala svome sinu. Mladić je dobro znao da su posle uzastopnih nesreća koje su zadesile njegovog oca bile uvedene velike promjene u kućnim rashodima, ali on nije znao da se dotle došlo. Bio je poražen. Zatim jurnu iz sobe, pope se brzo uz stepenice jer je mislio da je njegov otac u svojoj kancelariji, ali je uzalud kucao na vrata. Dok je još bio pred vratima kancelarije, on ču kako se otvaraju vrata od stana, okrete se i vide svoga oca. Umjesto da se popne pravo u svoju kancelariju, gospodin Morel se bio vratio u svoju sobu i tek je sad izlazio iz nje. Gospodin Morel uzviknu iznenađeno kad ugleda Maksimilijana, jer nije znao za mladićev dolazak. On ostade nepomično na istom mestu, stežući levom mišicom nekakav predmet koji je bio sakrio ispod svog dugačkog kaputa. Maksimilijan žurno siđe niz stepenice i obisnu se o vrat svome ocu. Ali se odjednom trže, ostavivši samo svoju desnu ruku naslonjenu na grudi svoga oca. Oče, reče on pobledevši kao smrt, zašto imate par pištolja pod kaputom? Eto onoga čega sam se bojao, reče Morel. Oče, za ime Boga, uzviknu mladić, čemu to oružje? Maksimilijane, odgovori Morel gledajući pravo u oči svoga sina, ti si čovek, i to častan čovek. Hodi, kazaću ti. I Morel se pope čvrstim korakom u svoju kancelariju, dok je Maksimilijan išao za njim posrćući. Morel otključa vrata i ponovo ih zaključa kad njegov sin uđe. Zatim prođe kroz predsoblje, priđe pisaćem stolu, spusti pištolje na kraj stola i pokaza prstom svome sinu otvoren registar. U tom registru bilo je ubeleženo tačno stanje njegove imovine. Morel je imao da plati kroz pola sata 287.500 franaka. Čitaj, reče Morel. Mladić pročita i ostade za trenutak kao gromom pogođen. Morel nije govorio ni reči, jer šta bi mogao reći da izmeni neumitnu presudu cifara? I vi ste sve učinili, oče, reče mladić posle kratkog vremena, da biste se suprotstavili toj nesreći. Jesam, odgovori Morel. Ne računate ni na kakvu uplatu. Ni na kakvu. Iscrpli ste sve svoje mogućnosti. Sve. A kroz pola sata, reče Maksimilijan potmulim glasom, naše će ime biti obeščašćeno.
Krv pere sramotu, reče Morel. Imate pravo, oče, i ja vas razumem. Zatim pruži ruku prema pištoljima i reče, jedan je za vas, a drugi za mene. Hvala. Morel mu zadrža ruku. A tvoja majka, a tvoja sestra, ko će se o njima brinuti? Drhtaj jeze pređe kroz celo mladićevo telo. Oče, reče on, pomislite da mi vi kažete da živim. Jeste, ja ti to kažem, nastavi Morel, jer je to tvoja dužnost. Ti si staložena i čvrsta duha, Maksimilijane, ti nisi običan čovek. Ja ti ništa ne naređujem. Ja te ni na šta ne primoravam. Samo ti kažem, ispitaj svoj položaj kao da si ti u njemu stranac, pa ga sam oceni. Mladić je kratko vreme razmišljao, a zatim mu oči dobiše izraz uzvišene smirenosti. Samo on laganim i tužnim pokretom skide svoje epolete, oznake svoga čina. U redu, reče on pružajući ruku Morelu. Umrite spokojno, oče, ja ću živeti. Morel kroči da obgrli kolena svoga sina. Maksimilijan ga privuče k sebi, te su njihova dva plemenita srca kucala za trenutak jedno uz drugo. Ti znaš da ja za sve to nisam ništa kriv, reče Morel. Ja znam, oče, da ste vi najčestitiji čovek koga sam ikada upoznao. Dobro, sve je rečeno. A sada se vrati svojoj majci i svojoj sestri. Oče, reče mladić savijajući koleno, blagoslovite me. Morel obuhvati glavu svoga sina obema rukama, privuče je k sebi, pa pritište nekoliko puta svoje usne na nju, govoreći: Oh da, blagosiljam te u svoje ime i u ime 3 pokoljenja besprekornih ljudi. Čuj šta oni kažu mojim glasom. Zgradu koju je nesreća razorila, proviđenje može ponovo ozidati. Kad budu vidjeli da sam umro ovakvom smrću, i najneumoljiviji ljudi imaće samilosti prema tebi. Tebi će možda odobriti odgodu koju su meni odbili. Onda se potrudi da se reč nečastan ne izgovori. Baci se na posao, radi, mladiću, bori se žarko i hrabro. Živite ti, tvoja majka i tvoja sestra najskromnije, da bi se iz dana u dan imovina onih kojima sam dužan uvećavala i cvetala u tvojim rukama. Pomisli kako će biti divan, veliki, svečan dan povraćaja časti. Onaj dan kada ćeš u ovoj istoj kancelariji reći: moj otac je umro jer nije mogao učiniti ono što ja činim danas. Ali je on umro spokojno i smireno jer je na samrti znao da ću ja to učiniti. Oh, oče, uzviknu mladić, kad biste ipak mogli živeti. Ako bih ostao živ, onda bi sve bilo drugčije. Interesovanje javnosti pretvorilo bi se u sumnju, a sažaljenje u ogorčenost. Ako bih ostao živ, ja bih bio samo čovek koji je prekršio datu reč, koji nije izvršio svoje obaveze. Jednom rečju bio bih samo bankrot. Naprotiv, ako umrem, pomisli, Maksimilijane, moje mrtvo telo bilo bi samo telo jednog nesrećnog čoveka. Ako bih bio živ, moji najbolji prijatelji izbegavali bi moj dom. Ako umrem, ceo Marselj će me plačući ispratiti do večne kuće. Ako bih ostao živ, ti bi se stideo moga imena, a ako umrem, ti bi digao glavu i rekao: ja sam sin onoga koji se ubio zato što je prvi put u svom životu bio primoran da izneveri svoju reč. Mladić zajeca, ali kao da se bio pomirio sa sudbinom. Sada je po drugi put osjetio ne svojim srcem, već svojim umom da tako mora biti. A sada me, reče Morel, ostavi samog i potrudi se da udaljiš žene. Zar nećete da se još jedanput vidite sa mojom sestrom, zapita Maksimilijan. U tom susretu skrivala se mladićeva posljednja i potajna nada, zato je to i predložio. Ali gospodin Morel zavrte glavom. Ja sam se video s njom jutros, reče on, i oprostio sam se. Nemate li možda nekakvu posebnu preporuku da mi ostavite, oče? Zapita Maksimilijan izmenjenim glasom. Imam, sine, jednu preporuku koja treba da ti bude sveta.
Recite, oče. Firma Thomson i French je jedina imala sažaljenja prema meni. Možda iz čovečnosti, možda iz sebičnosti, ali nije moje da čitam u srcima ljudi. Njen zastupnik, onaj koji će kroz 10 minuta doći da naplati iznos menice od 287.500 franaka, neću reći odobrio mi je, nego mi je sam ponudio 3 meseca roka. Neka ta firma bude najpre isplaćena, sine, i neka ti taj čovek bude svetinja. Da, oče, reče Maksimilijan. A sad još jednom s Bogom, reče Morel. Idi, potrebno mi je da budem sam. Naći ćeš moj testament u pisaćem stolu u mojoj sobi za spavanje. Mladić je i dalje stojao nepokretno, jer je imao samo snage da nešto poželi, ali ne i da to izvrši. Slušaj, Maksimilijane, reče mu otac, zamisli da sam ja vojnik kao ti, pa da sam dobio naređenje da osvojim neki šanac, a ti znaš da ću poginuti pri tom osvajanju, zar mi ti ne bi rekao ono što si mi rekao maločas? Učinite to, oče, jer biste se obeščastili kada biste ostali, a bolje je i smrt nego sramota. Da, reče mladić, tako je. Pa grčevito steže Morela u naručje i reče, učinite to, oče. I izjuri iz kancelarije. Kad njegov sin izađe, Morel je za trenutak stajao i gledao ukočeno u vrata. Zatim pruži ruku, napipa vrpcu zvonceta i zazvoni. Malo posle pojavi se Kokles. To više nije bio onaj čovek. Ta 3 dana koje su mu pokazale istinu slomila su ga. Pomisao da će firma Morel obustaviti plaćanja pogrbila ga je više nego što bi to učinilo još 20 godina života. Dobri moj Koklese, reče Morel glasom čiji bi prizvuk bilo nemogućno opisati. Ti ćeš ostati u predsoblju. Kad dođe onaj gospodin, što je već jednom bio ovde pre 3 meseca, znaš, onaj zastupnik firme Thomson i French, ti ćeš ga prijaviti. Kokles ne odgovori ništa. On samo klimnu glavom, otide u predsoblje i sede, pa očekivaše. Morel se ponovo sruči na stolicu. Oči mu skretoše ka časovniku. Ostajalo mu je još 7 minuta i to je sve. Skazaljka je išla neverovatno brzo. Činilo mu se da vidi kako se ona okreće. Ono što se dogodilo tada, toga posljednjeg trenutka, u duši toga čoveka koji je trebalo, iako je još mlad, posle rasuđivanja koje je možda bilo pogrešno, ali je barem izgledalo pravilno, da se rastane od svega što je na ovom svetu najviše voleo, koji je uživao sve prijatnosti porodičnog života, nemogućno je iskazati. Da bi se to pojmilo, trebalo je videti njegovo čelo obliveno znojem, no ipak smireno, njegove oči pune suza, no ipak podignute k nebu. Skazaljka je i dalje išla, a pištolji su bili napunjeni. On ispruži ruku, uze jedan od njih i prošapta ime svoje kćeri. Zatim ostavi to smrtonosno oružje, uze pero i napisa nekoliko reči. Činilo mu se tada da se nije dovoljno oprostio sa svojim ljubimčetom. Zatim se okrete ka časovniku. Sad više nije računao na minute, nego na sekunde. Ponovo uze pištolj, upola otvorenih ustiju i očiju uprtih u skazaljku. Zatim uzdrhta od škljocanja koje se čulo kad je odapeo oroz. U tom trenutku još hladniji znoj obli mu čelo, a još smrtnija strepnja steže mu srce. On ču kako šarke na stepenišnim vratima škripnuše. Zatim se otvoriše vrata njegove kancelarije. Časovnik je baš trebalo da odzvoni 11 sati. Morel se ne okrete jer je očekivao da Kokles kaže zastupnik firme Thomson i French. I on prinese pištolj svojim ustima. Odjednom ču krik. Bio je to glas njegove kćeri. On se okrete i ugleda Juliju. Pištolj mu ispade iz ruku. Oče, uzviknu devojka zadihana i gušeći se od radosti. Spaseni ste, spaseni. I ona mu se baci u naručje, dižući rukom pletenu kesu od crvene svile. Spasen, dete moje, reče Morel, šta hoćeš time da kažeš?
Jeste, spasen, pogledajte, pogledajte, reče devojka. Morel uze kesu i uzdrhta, jer ga nejasna uspomena podsjeti da je taj predmet nekada bio njegov. Na jednoj strani bila je menica na 287.500 franaka. Menica je bila isplaćena. Na drugoj strani bio je jedan dijamant veliki koliko orah, sa ovim rečima ispisanim na parčencetu pergamenta. Julijin miraz. Morel prevuče rukom preko čela jer je verovao da sanja. Tog trenutka časovnik odzvoni 11 časova. Učini mu se da to zvonjenje podrhtava tako da svaki udarac čeličnog čekića odzvanja na njegovom srcu. Hajde, kćeri moja, reče on, objasni mi, gde si našla ovu kesu? U kući u Mejlanskim alejama broj 15 na kaminu jedne bedne sobice na 5. spratu. Ali, uzviknu Morel, ta kesa nije tvoja. Julija pruži svome ocu pismo koje je dobila toga jutra. I ti si išla sama u tu kuću, reče Morel, pošto ga pročita. Emanuel je išao sa mnom, oče. Trebalo je da me sačeka na uglu Muzejske ulice, ali čudnovato, kad sam se vratila, njega tamo više nije bilo. Gospodine Morele, uzviknu jedan glas na stepenicama. Gospodine Morele. To je njegov glas, reče Julija. U isti mah Emanuel uđe, sav unezveren u licu od radosti i uzbuđenja. Faraon, uzviknu on. Faraon. Kako, faraon? Jeste li poludeli, Emanuele? Znate dobro da je on propao. Faraon, gospodine, objavljen je dolazak faraona. Faraon ulazi u pristanište. Morel se opet sruči na stolicu, jer ga je snaga izdavala. Njegov je odbijao da svrsta taj niz neverovatnih, nečuvenih, basnoslovnih događaja. Ali tada uđe i njegov sin. Oče, uzviknu Maksimilijan, zašto ste govorili da je faraon propao? Obalska straža je objavila njegov dolazak i on baš sad ulazi u pristanište. Prijatelji, reče Morel, ako je to tačno, onda bi trebalo poverovati da je to neko božansko čudo. Nemogućno. Nemogućno. Ali bilo je nešto što je bilo stvarno, a isto toliko neverovatno, a to je ova kesa koju je držao u svojim rukama, ova isplaćena menica, ovaj velelepni dijamant. Ah, gospodine, reče sad i Kokles, šta vam to znači faraon? Hajdemo, deco, reče Morel ustajući, hajdemo da vidimo i neka nam se Bog smiluje ako je vest lažna. Siđoše. Na sredini stepenica čekala je gospođa Morel, jer jadna žena nije smela da se popne gore. Začas su bili na Kanebijeri. Gomila sveta bila je na pristaništu. Čitava ta gomila otvori se pred Morelom. Faraon, faraon, govorili su glasovi sa svih strana. I zaista čudesna, nečuvena stvar. Naspram kule Svetog Jovana, jedna lađa na čijem je zadnjem delu bilo ispisano belim slovima Faraon, Morel i sin iz Marselja, potpuno istog izgleda kao pređašnji faraon i natovarena kao i on grimizom i indigom, bacala je kotvu i savijala jedra. Na zapovedničkom mestu bio je kapetan Gomer i izdavao naređenja, a vođa posade Penlon davao je neke znake gospodinu Morelu. Nije se više u to moglo sumnjati. Čula su to dokazivala, a taj dokaz potkrepljivalo je 10.000 osoba. Dok su se Morel i njegov sin grlili na pristaništu uz pljesak i klicanje čitave varoši koje je bilo svedok toga čuda, jedan čovek čije je lice upola bilo pokriveno crnom bradom i koji je sakriven iza jedne stražarske kućice posmatrao razneženo taj prizor, prošapta ove reči. Budi srećan, čoveče plemenita srca. Budi srećan zbog svega dobroga što si učinio i koje ćeš još učiniti. I neka moja zahvalnost ostane skrivena kao što je bilo i tvoje dobročinstvo. I sa osmejkom koji je odavao radost i zadovoljstvo, on napusti zaklon u kome se bio sakrio, a niko i ne obrati pažnju na njega. Toliko je svak bio zauzet tim događajem. On siđe niz jedne od onih malih stepenica što služe za iskrcavanje i doviknu 3 put: Jakopo, Jakopo, Jakopo.
Tada mu jedan čamac priđe, primi ga i odveze do raskošno opremljene jahte, na čiju palubu on skoči lako kao mornar. Odatle još jednom pogleda na Morela, koji se plačući srdačno rukovao sa svom tom svetinom i zahvaljivao rastrojenim pogledom tome neznanom dobrotvoru koga kao da je tražio po nebu. A sada, reče nepoznati čovek, zbogom dobroto, čovečnosti, zahvalnosti. Zbogom svima osjećanjima koja vesele ljudsko srce. Ja sam bio zauzeo mesto proviđenja da bih nagradio dobre ljude. Neka mi Bog osvete ustupi svoje mesto da kaznim zle. I posle tih reči on dade jedan znak, a jahta, kao da je čekala samo na taj znak, odmah zaplovi morem. Hvala vam što ste slušali epizodu Ponoćnog čitača. Sadržaj na ovom kanalu je besplatan i uvek će biti, ali ako cenite moj trud i želite da podržite kanal, bio bih vam više nego zahvalan da donirate na linku u opisu ili da kupite jednu od majica na mojoj prodavnici. Oba linka su u opisu videa. Pretplatite se na kanal i uživajte u audio knjigama u mojoj skromnoj i veoma nesavršenoj produkciji. Hvala još jednom na slušanju i vidimo se u sledećoj epizodi Ponoćnog čitača.